Jeste, spustimo ga, otkopčamo ga. Da. Možeš? Otkopčaj. E tako. Eto, sada ga ovako. Isto, drugi, sad ga spojimo ovako. Prema meni bude. Da, jer će nešto poslije. Sve ući unutra. Isti sistem. No, možemo na ukranu. Jeste. Isti sistem moraš odpraviti. Samo moramo zajedno. Da odpravljamo. Evo, ovako mi tako. Evo, ja. Ne, ali prvo ću odpraviti. Spakovano. Dobro, to je. Nevešti se ne. Ajde, staj ga unutra. Nevešti smo mi. Na, ovo će biti kao videoklip. Nevešti smo onda. Ti prvi. Evo dakle, još jednom, dobar dan, sreća vam. Idem tamo, idem tamo. Eh, to je.